Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo Pitagorinu teoremu. Prvi zadatak, izračunaj objem i površinu pravougla u trougla, čija je jednaka teta 12 cm, a hipotenuza 15 cm. Dakle, kad imate pravougli trougao, dakle, jedan pravougao, kod pravog ugla ovo teme se obeležava uvek sa C. A i B nam je sve jedno kako ćemo staviti, dakle katete su nam nebitne, bitna nam je hipotenuza, ona se uvek nalazi preko puta pravog ugla i nju obeležavamo sa malo C. Ovde će onda biti malo A, a ovde malo B. Dakle, hipotenuza C je 15 cm, a jednaka teta, dakle bilo koja, neka bude A je jednako 12 cm. Treba da odredimo objem i površinu ovog trougla. Što se tiče površine, mi za površinu koristimo formulu kod pravouglog trougla a puta b kroz 2, a što se tiče objema a plus b plus c. Dakle, treba će nam ta kateta b da bismo mogli da odredimo i jedno i drugo. Koristimo Pitagorinu teoremu, dakle c na kvadrat je jednako a na kvadrat plus b na kvadrat. Jako je bitno da naučite Pitagorinu teoremu jer će vam trebati, dakle, za rešavanje zadataka i u sledećim razredima. Dakle, kad god imate geometriju, tu je i Pitagorina teorema. Pa, c nam je 15, 15 na kvadrat je jednako 12 na kvadrat plus b na kvadrat, odnosno 225 je jednako 144 plus b na kvadrat. B na kvadrat je jednako 225 minus 144, b na kvadrat je jednako, dakle, ovo bi trebalo da je 81, što znači da će b biti koren iz 81, odnosno b će biti 9 cm. Sad kad smo našli b, b će biti, dakle, 12 puta 9 pa kroz 2, 2 i 12 se skrati, gore ostane 6, pa je b 54 cm². A što se tiče objema, imamo, dakle, 12 plus 9 plus 15, objem će biti, ovo je 21 plus 15, objem će biti 36 cm. I rešili smo i ovaj zadatak. Idemo na sledeći. Poluprečnik opisanog kruga oko kvadrata, dakle RO, 7 korena iz 2 cm. Izračunaj stranicu kvadrata, dakle A je znak pitanja, a zatim i objem i površinu. Dakle, i za objem i za površinu naravno treba nam prvo ta stranica A. Ovo se radi takođe preko Pitagorine teoreme. Dakle, kvadrat obeležit ću ABCD. Što se tiče opisane kružnice, ona bi, dakle, išla ovako, dakle, obuhvata sva temena. I njen poluprečnik bi bio, dakle, centar kruga bi bio u preseku dijagonala, a poluprečnik bi bila polovina te dijagonale. Dakle, što se tiče RO kod kvadrata opisane kružnice, on je jednak D pola. Za upisanu bi bilo, dakle, s obzirom da upisana ide ovako, dakle, unutra dodiruje stranicu, RU bi bila polovina stranice A. Nama treba RO, pa koristimo, dakle, D pola. Pošto je RO 7 koren iz 2, D će biti u stvari 2 puta RO, pa će D biti 2 puta 7 koren iz 2, pa će D biti 14 koren iz 2 cm. Dakle, imamo D, treba da pronađemo A. Za one koje pamte formulu, odmah imaju formulu D je jednako A koren iz 2. I odmah mogu da zamene 14 koren iz 2 je jednako A koren iz 2, pošto imate koren iz 2 i sa jedne i sa druge strane, samo precrtate i A je jednako 14 cm. Ukoliko ne pamtite formule, ali svakako morate da zapamtite Pitagorinu teoremu, vi koristite jedan pravougli trougao, recimo uzmemo ovaj ovde, ovo je A, ovo je A, ovo bi sve bilo D i mi u stvari imamo da je D na kvadrat jednako A na kvadrat plus A na kvadrat, odnosno D na kvadrat bi bilo 2 puta A na kvadrat i onda možete da zamenite, dakle, 14 koren iz 2 pa sve na kvadrat je jednako 2 puta A na kvadrat,
14 na kvadrat je 196, pa imamo puta koren iz 2 na kvadrat je samo 2, jednako 2 puta a na kvadrat. I vidite, 2 i 2 sa jedne i s druge strane može da se skrati. A na kvadrat je 196, a je koren 196, što je jednako 14 cm. I dobijete rješenje. Ako znate formulu, dakle, možete direktno ovako. Odavde imamo da je površina jednako, dakle, a na kvadrat, odnosno 14 na kvadrat, što je 196 cm kvadratnih, a obim će biti 4 puta a, odnosno obim će biti 4 puta 14, što je jednako 4 puta 4, 16, dakle 56 cm. I ovim smo rešili i ovaj zadatak. Što se tiče kvadrata, imate i onu formulu p je jednako d na kvadrat pa kroz 2. Dakle, može i ona da se koristi. Dobijete potpuno isti rezultat, ali s obzirom da stranicu a svakako moramo da pronađemo zbog obima, onda možemo da koristimo, dakle, i ovu drugu formulu. Idemo na treći zadatak. Jednakokrako pravougli trougao ima katetu, a je jednako 3 koren iz 2 cm. Izračunaj obim, površinu i visinu koja odgovara hipotenuzi. Dakle, O je znak pitanja, P je znak pitanja i HC će biti znak pitanja. Nacrtaću jedan pravougli trougao. Dakle, pravougao, hipotenuza C preko puta, pošto je jednakokrak i ove dve stranice će biti jednake. Da bismo odredili obim, treba mi to C, pa ćemo prvo da koristimo Pitagorinu teoremu. S obzirom da ovdje imamo, dakle, dve stranice A, nećemo pisati A na kvadrat plus B na kvadrat, nego imamo A na kvadrat plus A na kvadrat. Pa je C na kvadrat jednako 3 koren iz 2 na kvadrat plus 3 koren iz 2, pa na kvadrat. Vodite računa kad imate ovako, dakle, proizvod, morate zagradu, pa sve to na kvadrat. Ovdje imamo 9 puta 2, dakle, kvadrira se jedno i drugo. I ovdje imamo 9 puta 2. C na kvadrat je 18 plus 18. C na kvadrat je 36. C će biti koren iz 36. C će biti 6 cm. Imamo sve za obim. Dakle, obim će biti jednako. U ovom slučaju C plus 2A. Obim će biti jednako 6 plus 2 puta 3 koren iz 2. Obim će biti jednako 6 plus 6 koren iz 2. Stavimo zagradu i dodamo centimetre. Ovo ne možete da saberete. Dakle, ovo će biti naš konačni rezultat. Što se tiče površine, mogu da koristim formulu a puta b kroz 2, odnosno u ovom slučaju to je a puta a pa kroz 2. Pa će b biti jednako, dakle, proizvod kateta pa kroz 2. A pošto su katete iste, dakle, to je to. S obzirom da je koren iz 2 puta koren iz 2, 2, to sve može da se precrta, pa je p u stvari 9 cm kvadratnih. E sad, treba da odredimo i hc. Dakle, ne možemo preko Pitagorine jer ne znamo kako deli ovo, dakle, na koje odeljke, nego ćemo to uraditi preko formule za površinu. Jer mi znamo da, osim što kod pravougla u trougla imate a puta b kroz 2, dakle, da vas ovdje ne buni, ja sam pisala a puta a zato što su jednostavno jednaki, jer a je jednako b, dakle, kateta b je ista kao ja, pa smo pisali a. A druga formula je preko visine hc, odnosno c puta hc pa kroz 2. Ova formula a puta b kroz 2 važi za pravougli trougao jer u stvari stranica a predstavlja visini stranici b i obrnuto, jer vidite, tu je taj ugao od 90 stepeni. Pa zato imamo a puta b kroz 2. I sad, koristit ću ovu drugu formulu, imat ćemo da je 9 jednako, c nam je 6, hc je nepoznata, pa kroz 2. Kad 2 i 6 skratite, gore ostane 3 i dobijemo da je 9 jednako 3 puta hc i odavde sledi da je hc jednako 9 kroz 3, odnosno sledi da je hc jednako 3 cm. I ovim smo rešili i ovaj zadatak. Dakle, kad budete radili Pitagorinu teoremu, imat ćete i te neke formule koje ste radili u 6. razredu, a koje će vam trebati, dakle, i za ovu geometriju u 7. razredu, pa nije loše da se sve to obnovi, dakle, ove formule za obim i za površinu.
To je sve za ovaj video. Pozdrav!